Minecraft sa krčkom. Čo ľudí, čo? Krčko dáš dať. Nemôžem berať. Dám škrčo moji tátky na preživľávanie. Tak ako pričakáš. Ani my vám dám. Ľudí, izvíte, čo je veľa klipa. Ja som ga. Darko našto nie chtiela, reko. Ani Darko snimiti. Nis nije mi mogo našto mu dizan. Darko ne. A ne, mogla jedna aplikacija. Ali sad... Onda mi nije nešto mogla, pa nisam ba zato mogu imat. I u ovom videu ide pozdrav za ti nekog pozdrav. Ide pozdrav za... Nemoj neko ko ti... Kad ću pozdrav? Mamiga je rada u lovče. Ne može. Ja sam ga već pozdrav. Dobio je i od mene. Ajde, ide, pozdrav za Mingbora Dulovća. Okej. Ajmo cijepa drva. Znači, hoćete da u ovoj epizod započnemo kuću? Šta mislim? Možemo. Pišite u komentaru. Hajde, ajmo. Ajde, odmah pišite, odmah. Kak će ovima, Darko nije uživio. Ajde, uživio pa onda. Evo, znači, ja ću odmah krenu kuću. Al ti si rekao meni, gdje ćemo prekoću? Ti si rekao. No, sad ću ja pokazati. Jel imaš bijeli drva, to nam je treba. Samo! Treba nam malo bijeli drva, samo za pod. Imam 7. Skupi još malo. Imam, ali 10 oni. Ne vidiš, ne im taj. Čečka. Vidiš. E, ajde ovdje. Ne. Imam ovo mi pećine. Ja, ne vidim. E, ljudi, zvinite, a vi vidite njegov na integ? No. Ja ću, aaa, no te. Hajde ti na krenite, sve dođe. Kada ovdje se zrva? Baci sva bijela drva i preći. Bojim dati ova smeća. Da, ja. Da. Znači kada je skupa. Hajde. Postavite like, subscribe. Jess. Na moj kanal, još jedan. Ko može sad? Samo se subscribe, da imamo 40 subscribe, svi opavljeno subscribe na moj kanal, Krčko Donjec 50, odmah brzo. Znači još samo jedan nam subscriber fali do 40 subscribe, ne, tako da brzo subscribe. Da, odmah. Da. Ite sa ovog klipa, odmah se njemu subscribeujte. Da, odmah subscribe, znači, okej, evo oni. Moja cijepa drvo podop u pikak se napravite. Pa idemo po cobblestone. Ljudi, možda će biti danas dva klipa od Minecrafta. Da, ako hoćete, ako hoćete. Ali mislim da im se trebaš odružiti. Ajde. Zašto se odružim, zato zbog ljuče. Nisam pisao u komentare. Ako ćete odmah. Ako možete, može i pravi Minecraft. Da, ali bolje ovaj da ne snimim. Ljudi, pisao u komentare ako hoćete da ne snimim u preživljavanju. Napravićemo kućinu vodinu. Ljudi, sad smo pretvorili drva. Imam dobar skir. Ma jest. Stam trećemo i drva. Lako. Oj, nije drva nego. E, ja sam napravila crafting table. Dobro, ja neću. Evo ga, jel ljudi pickaxe. Sad ćemo kopa kamen. Učemo iskopa drva. Ok, pada mrak, tako da ćemo... Mislim da idemo pod zemlju. Ali nećemo čitavat, mi možemo pao dan, ali samo kad izađemo iz svijeta. Ljudi, ako to smijemo raditi, kad ovaj klip ja izbacim, vi napišite u komentare, da li smijemo izaći iz drugog svijeta i u pao dan. Ajde dođe kod mene. Gdje si ti? Jel mažem ni drva? Ne.
Imam 14 bijelih i 25 onih. Ali da pretvori? Da. Dobro, da napravimo. Hajdu. Gdje će? Ovo je neka pećinica. Zagrati, jak ima zemlji. E, sad ću napraviti jedan furnes za početak. Evo, stavi tu. No. Znaš čuo? Ja sam zagradio. Mama, ne. Dobro, Stavi, stavi, stavi. A ja stavi da, da se peče i stavi će. Ok, sad imamo malo svjetlost. Da, sad više imamo drva. Ne treba uzeti čaku. E tako, sad smo... E tu, i sad ostao ovako. Evo mi sad majna, ti imaš pikec? Imam jedan, sad provadim prav stvar. Aj ti majna. Jo, nemam drva. Aj ti majna, imam ja. Bac. Evo sad će ima. 1, 2, 3, da, da, da mu ti meni bacat. Ja ti 12. Gov. Ne, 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 da mu ti meni bacat, ja te bac kavi. Ne, ne, aj ti kopaj tvoje vid, aj mogu. Aj ti napravi. Ne, eto ti već. Ne, ti nam prava stvar. Aha. Eto, ćeš meni. Ju, ja napravi ograd. Jebe. Darko, ne Pip. Suj. Ljudi, ovo je family friendly kanal. Family. Familija. Ok, jel ti sikira? Jel ti mač? Davaj. Izabiri sikira. U, izvini. Evo ti i pikex. Daj meni drveni. Šta će ti? To da imam ogmajne. Pa sam prema sve dva. Sad ću nam ovdje da da. Da me. Keks. Eto, imam se. Ali treba mamač. Znači, ne. Mene, mene se ti spolnu. Šta? Mač. Ne. Za još jedan big keks. Eto, imaš. Ali najbolje da ovo sve ostavim gore, ljudi. Mene se baš puno ti spolnu u stvari. Ja za ovo to ja moram. Ako držat, izvijenite ljudi, ja... Stvarno se nismo. Da. Evo vidi, imam sam jedan. Što ti ti napravi? Sad. E, ljudi, eto, pišite u komentare. Jel di se, jel se di spolnu? Evo ako ti. Da možem gledat. Okej. Sam da ako popaj, samo. U neke pećini. Evo neki pećni. Što? Pa ja, ja vam bio za gradi. Ajmo pećni. Ja nemaš baka ima ovdje. Ne. Ovo nema ni drva. Okej. Sve sam dao te. Koliko snimaš? Već. Već snimam 8 minuta. Okej, ajmo još malo. Snimat ćemo možda 20. Ne. Nećemo 20 minuta, snimamo 10. E sad, evo ti baklja. Ajde. Ajde, ja ću učiti. Imam dvije baklje. Dobra sam. Evo, ajde. Ja ću, ja ću kopat. Ajde, ajde, evo ti kopat. Ja tebi crčevi. Baci, nemoj, nemoj da odu dolje.